Iako postoje gotovo 4 decenije, grupu Kerber vole bake i deke, ali i njihovi unuci. Pesme, Čovek od meda, Ratne igre, Seobe, samo neke su od izvedenih, a u Lazarevačkom centru za kulturu tražila se karta više. Nismo dugo bili u Lazarevcu, pa mi je baš onako drago da se podsjetimo starih vremena. Jeste specifičan dan, Sveti Trifun, to je čovjek ljubav u vinogradu, to bi ja tako nešto rekao. Najromantičniji što možemo biti, bit ćemo večeras. Znači, unplugged je forma koja dozvoljava muzičarima da se stvarno, da budu emotivni na sceni. Mi smo to već par godina unazad radili i interesantno je ovo vreme, interesantna je i pozornica, interesantno je mesto i datum i malo isprovocirani opšte tom idejom da radimo unplugged, eto, došli smo večeras u Lazarevac. Akustični koncert trajao je pune 2 sata, a bend je nastupio u proširenom sastavu od 13 članova. Svirali su uglavnom balade, a koncert je završen nakon bisa i uz pesmu Pronađi mesto.